Tá, meu brother. Tá, meu Lúbia. Estou chelando. Né, mas pois é muito long in the life. Toca com a senha. Né, mas é pré-opera, se tecnológica. Ou escrito. Ou de sonhos. Né, paz e mina loio, Breno, muito bonito. Aloio, qual é tu? Tô, minha mulher, my fresh. Как скажи алло, или алло, Алоя. или как? Чекаем. Опа! Можешь сказать, что со мной стоит? Опа, паяться не хотел, си ты прелесть. Господине. Чао, люди! Не, мой Иван. Алоя. Фантастично, фантастично. Чао, люди! Jesmo sad spremili sve. Nas. A nismo. Šta da? Dobro, uzem samo fon, da mogu pratiti. To je moj telefon. Šti, tvoj? Ne, ja sam isključila da ne remeti signal. Ćao, ljudi! Ćao! E, pazi, imamo... A, Bog, te ove bocke nam stiže. Mamo, lajvu si. Pa kad završimo lajv, pa ćemo onda. Ja sam isključila zvon. Slava, nisam znala šta ste vi pričali. Pa ajde, u lajvu si uključeno i sve ide lajv. Lajv, dečko. Tata nema osjeći za privatnost. Zvaćamo posle. Pozdrav za sve koji su prisutni. I za one koji nisu. I koji ste neprisutni. Evo ćemo da ovaj čest pop out. Da. Ćao, mami. Ćao. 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 Na koga vas to podsjeća? Ćao. Eto, razvuci nam tu. E, ljudi moji. Vina voli strečin. Isti čaj, druga šolja. Evo, opet ti premotavaj, to ti voliš da drndaš. Da, može. Stvari. Današnja pesma za live jeste sledeća. Menadlo moja, sanjo sam te noćas ja. Evo ga iza. A ne vidite menadlo, ovde je na fotelji. Imam ja ideju. Baj sad ovaj high tech moment. Zato je moj prozor, to se sve čuti. Umrećemo, bre, čoveče, daj da imam tok vadu. Ajde, pa nemoj da ideš, bre, čoveče, dolazi vamo, šta radiš? Ne, moj, Ivane, šta se kupio sa? Ostavi moj gleda. Ovo je Brook. Brook? Šta radiš tu? Ođi vam, ođi kod mam. Okej, a dobra je fora. Totalno štrije, bez. Polako, samo s tim ogledam. Ljudi, šta radite vi? Šta radite osim što gubite vreme na nas ovde? Šta se dešava kod vas, ljudi? Aha, ovo moram da čekaj, ne. Bože, ja pričam i... Ina, kao? Ne vrtim ovo. Zašto? Nema novih komentara. Čekaj. Od čega je čaj? Čaj? Ovo da ne znaš. Unknown. E, ovaj put mi je skuvala čaj koji ono kao ima neki ukus. Depiliram se, Moj saučeš. Pa, skuvala sam u čaj, znaš koji sam ti skuvala čaj? Ono je od mene. Ono je instant čaj, znači trešerski. U ilustratoru, to... Represuješ linku. To, cenim. To. Cenim. True believer. E, ljudi moji, mi smo imali situaciju sad pre nego što je krenuo ovaj live i on je hteo da poubije sve. Bilo je napeto. Nikad ja to ne. Tražio je neki, kako se to zove? Taj, E, ne mogu da ulazim u nešto malo ovako što se natakne na kabel i to se
konektuje se sa NASom, razumeš, instant. I to se zagubilo negde, znači tražili smo ovde, ja ne znam, uzoj na kraju, ovde nije mogu da se priđe, znači sve koferčiće, sve stvari, sve izbacio napolje, kablova, 1000, znači ono, ja rekao, čoče, ćemo i raditi ovaj live ili ne. Kaže, sad ću ja to, za 5 minuta. Mojte da do... zabudno da praviš sada zbog toga live, kasnije. Što sam imao na poslu nešto da odradim, tako da... Dobro, neopravdanje. E, znači ovako, imamo danas napolju zima u Irskoj. Ja, blago te. Zašto mi pravite zazubice sa tim divnim severnim zemljama? Moram da banujem ovde, onda instantno. Gde je ona od prošlog puta? Mam ti, Niger. Niger. Nisam ni skontala što piše, jebote. Oh my god. Koji moron iz Australije gleda? Mislim, ne mislim na normalne da ljudi ne po ovo, a koji što spemu. Bože se. Jo, bože, ne. Ej, Dr. Stone, ja sam krenuo čitam tu mangu pre jedno dve godine. I baš me ako zainteresovalo, pošto sam krenula čitam čim je krenula da se objavljuje, onda me mrzelo čekao ono sledeći četir svake nedelje, pa sam prestao da je čitam, pa kao nekad ću nastaviti i sam na kraju napravili animu, tako da, nije loše. Mislim, bar manga, ne znam za mnog. Nije sutra potovanje, ne znam nikoga. Kako se vi prilikavate na novo društvo i okruženje, šta mi predlažete? Wow. Pogrešni ljudi za pitanje. Ivane, nešto stijaš večeras, vidi šta ti Zeri kaže. Natako sam lampu ovu tu, pa verovatno ti to. A ne znam, dobro sam odradio nedelju na poslu i u kući. Uvalio sam joj u fotelju što propada ruka. Ovde ima, ova fotelja ima ovde jednu rupu koja se ne vidi. Kad smo još kupili namešte, Ivan je nešto šta zlonio svako i polomio fotelju. Fotelja, ja ne mogu da verujem koliko je to nekvalitetno napravljeno. A mislim, platili smo ih ono, baš smo ih platili dobro. Ja ovako se naslonio laktom i kao ono, znaš, kad se nasloviš laktom pa da se pomeriš. Jebote, propadnem kroz naslon od fotelja. A ono, pod odiru, sad pošto je to sve zatvoreno, ne možemo sad da otvorimo da imamo i da popravimo i to, pod odiru totalno se osjeti da je to neki karton, brate, ili nešto tako. Ajde se prvo napraviš... Strašno. Mislim, Bože. Strašno. E, ajde da pređemo na temu, zato što će da traje 50.000 godina. Znači ovo. Mora da traje 50.000 godina, kako god ti okreneš. Tema, o stvari, čekaj. Prošli put ja sam htjela da dodam nešto na prošli. Ukrao sam inog highlightera, naravno. On samo... Šmrčan highlighter. On samo ovaj Jeffrey. Hipotermija. Da, to. Ovako, htjela sam da kažem... Pre svega, hoću da kažem, za prošli put, kad smo pričali to sve, da mi je bilo... Ili su tipi ko bi taj? Čuti, pa kad jesu, ono. Posle ste nam, nam ostavili komentare, znači, prelepe i ja, ono, sam, znači, bukvalno čitam i topim se i jutro sam zahvalna baš, onako, ne znam, nemam komentar za to. Meni je najbolji komentar bio, a gde je Ivan Gled? Tako da, ne znam što da kažem. A ono što sam htjela da kažem drugo jeste da to nismo to spomenuli u prošlom videu, mislim da je jako, jako bitno. Zato što smo zaokružili na tome da ono kao, znaš, na kraju uvijek ješ ekstra milju, da budeš ono uporan, da veruješ da ovo, da ono, i da ima nade i to sve. Ali jako je bitno to, zato što posle sam videla po komentarima, neko je pitao kao, pa što niste, ne znam... Ako niste skontali, Vina je u pričljivom modu. Kao, što niste, ne znam, ovo ili ono... Da, neko je napitao kao, što nismo ovo preko otišli i tako, ne znam. A to sam pravo. Prvo ću sam, gledaj, mi smo uvijek, to ima kao, na što nam je bilo, nismo hteli da
imali smo taj neki svoj, ne znam nija kako da kažem, nešto smo mi zamislili, način života. Fix ideju. Da, i nismo htjeli nikad da idemo protiv toga. I recimo kad smo radili, kad smo prodali taj nakit, ti si mogao u centru da uzmeš za 80.000 da i dobiješ kao tu neku tezgu. E da. I ta tezga, jo hvala ti, ko zrikava baba, brate, ovako, ono, razumeš gore. Mogu si da uzmeš Bože, tu tezgu. Što tako diskriminišeš zrikave baba. Uništio. Mogu si da uzmeš... Plače neko, dete, to je napolju na ulici, nije naš. Mi imamo decu, samo ne brinemo o njima, kao sede u ćošku i plaču. Držimo ih u fiokama. Mogu si da uzmeš tu tezgu i da imaš kao legit, ono nešto paušalno, razumeš, kao neku SZTR, GR, razumeš, radnicu, ali... Privatni preduzetnik. Nismo nikad to, zato što nismo imali za to love, zato što ide ono, znači, hiljadu tih nekih izdataka. Baš, bukvalno, mi smo imali samo to toliko, koliko... Ej, to je na kursu nekako. Da, moraš da ideš neki kurs, pa nešto ono neko ludilo. E, to me ono nekako podstaklo da kažem još jednu stvar koja je bitna od prošlog, što nismo rekli. A to je da... Moguće da nešto nismo rekli. Nikad nismo imali taj neki fazan kao, znaš ono kako se ljudi kao druže, kao što više da imaš poznanstava, što više ovo, što više ovo. Nikad se nismo trljali ramena sa nekim fenserima, sa nekim ljudima kao iz neke druge klase. Da ono guramo, da pušingujemo. Da... Ne, ja volim fensere. Nego hoću samo da kažem, nikad nismo imali taj kao fazon, razumeš? A mi i naši roditelji i... Imali smo mi roditelji, prijatelje, razumeš, roditelji. Ali svi naši prijatelji su isto tako bili klužusi, razumeš, nisam samo mogla se družiti s nekim pa iskoristi kao sad da napredujem, da ovo da ono bukvalno od ničega i nema ništa iznad nas što je kao da nam pruži neku pomoć. Tako da ću kažem, znaš, ne mora da znači da ćeš uspjeti ako ono kao kompromituješ sebe, e to je poenta, nemoj kompromitovati sebe, nemoj, ako... Veruješ u određeni put životni, drži se toga i jednostavno to je to. Jebote, ono je smo u crkvu došli. A dobro, Ivane, jebote, ja šta god da kažem, da je to prejedno, možda ne više. Gdje ćeš ovo što radiš, ovo je level šta? 10 Božih zapovesti. Pa šta hoćeš? Pa pričam... Ivala je noćas otkrovenje, sad zapisuje u ovom videu. Ovo je kao... Nema one tablete kao Mojsije, nego priča u videu. Pa nije, nego ljudi imaju taj ono naš kao, jo, treba da se s ovim ližem, treba slušaj, s ovim da se ližem. Ne treba, ideju. Rezumeš, ne treba. Jeme jednu ideju. Ti lepo, taj tvoj mentor na naš prošli live napravi poseban video, a sada pričamo o sadašnjem. Ajde priča, ajde, ja, ajde, baš, ajde počni ja, ajde, baš mi je. Pa da. Ajde, služam. Ovako. E, sad nešto kažem. Svi ovi što kažu pozdrav odade odande, sve čitamo i hvala vam, ali ne mogu sad svakom da odgovorim, ono kao pozdrav za... Pozdrav i za sve vas. Šta se ulizuješ sad? Šta se... Moram vam šarmiram publiku. E, ja moram da kažem za Hvar. Jo, znaš onu pesmu, kako se zove ta grupa? Plavi orkestar, jel tako? Oni imaju onu pesmu, ali ne mogu seti melodiju, volim tu pesmu. Neki hotel, neki pogled na Hvar. Eto. Romantično. Gle. Fora, što je dosta ljudi pitalo i uopšte tako komentarisalo kako smo uopšte izdržali cijel taj period. Fly baby manijak iz parka. Da baci bar neki kaput, ono, da bude autentičan. Ajde, ajde, daj. Uglavnom. Znači, pitali smo kako smo to sve izdržali, a ovo, e, pazi. Kosta izašla napolje. Neki san je rođen. Uglavnom, jedan veliki deo toga kako smo to svi izdržali to, je što smo dosta čitali tih knjiga o pozitivnom razmišljanju i s neke psihološke, iz duhovne, iz koje god hoćeš strane. Nije uopšte to bio stav. Moraš početi od nukleusa. Razumeš? Ne, ja sam, nisam mi rekao da je to start, ja samo kažem kako... Ne, bukvalno start kao kronološki, nego ono esencija koja je u nama bila kad smo se prvi put upoznali, Ivaniću. Ajde, reci, pa ću ja onda reći. Ajde. Ne, reci ti, ajde. Ajde, reci. Pa dobro, ajde, ako mi kaže... Hahahaha!
reci. Pa dobro, sad ako mi kažeš, ja ću reći. E, idem, ja sam u ovom live-u kao na loje što je stala, znači to je to. Ajde, priđaj. Slušam te pažljivo. Ajde, baš da čuješ šta je bilo prvo to mi. Pa hoću da kažem da ipak smo nekako imali neku, ne znam, neki naš nevidljivi sporazum. Neki način dobra, neki način života. Naravno. I naši karakteri su se poklopili s tim. Da. Znači, još kako imaš razni tipovi karaktera. Neko je ambiciozan, neko je ovo, neko je ono, neko može da se druži s nekim ako je fake druženje, neko može ovo, neko... Ti i ja nismo ušte bili na taj fazon. Mi smo ono kao, hoćemo sami da napravimo nešto kreativno, nećemo da idemo preko, nećemo da ostavljamo rodite, nećemo ovo, nećemo, nemam pojma, tako imali smo neki svoj trik. Pa dobro, pa da, dobro, kakvi te imali se uče? Pa to je... Ne... Poenta. Ajde. Poenta je da... Nisam dobro iskoristila svoj pitak. Ne. Time out. Ne, pa čekaj, dobro si počeo, zato što... Pomoš, prijatelj. Evo, kako je uopšte sve to krenulo, ja ne znam odakle tebi leci, mislim, ne čudi me, ali eto. Ovaj, ja, otkad smo još išli u srednju školu i dolazi tu kod vas i ono, na kraju, posle srednje škole, šta ja znam, imali ste onu knjigu od Louise Hay. Da. Misli srce. Misli srce. Ili, kako izlečiti sopstveni život. Kako izlečiti sopstveni život. Eto, od te knjige nekako počeo to naše istraživanje tog nekog pozitivnog razmišljenja i tako dalje. I mislim, meni je Louise Hay još uvek ono... Lani. Kao ono boginja jedna pozitivnosti. Koje knjige pozitivne? Pa ne znam, reci ti nama, da pa. Oj, uglavnom... Šta ti to piše? Ta prva knjiga je bila ta, i sad na to se nekako nadovezalo to da, kako je to sve počelo, tako što sam ja počeo slušam te audiobookove, je li tako? Da, a to je bilo u periodu kada je se zaposlio u IPS-u i onda si krenuo da učiš, znači 2006. godina, to je onaj period što sam rekao da smo imali dosta svađa i sve kad je on morao ono kao i da radi i da to što treba i imao je taj roller coaster. Da. Baš nam je bilo teško. Ali, tad smo i bili uzeli posle već ono u Dumbu, onda sam ja tamo slušao te i Chandlu, da. Da, Chandlu i šta ti je znam. Steve Chandler, recimo, fantastičan, ono. Fantastičan. I sve ga kaže motivacijani govornik, zato što on ti bukvalno objašnja, ono, i kako tvoj mozak radi. On je više na psihologu. Kako tvoja lenjost radi. On je baš na koji što da, na taj neki psihološki fazon, nije toliko kao Louise Hay. Mada i ona ima dosta psiholoških stvari, mada su ona onako malo na drugačiji način prikazani, šta ti ja znam. Ovaj, i, a meni je jedna od epih scena, ne znam, da li to želiš da ispiš, ono kad ti dao da slušaš Louis. Naravno da želim, da. Ovaj, znači, u stvari sve pričamo o tome kako su nastali ratnici svetlosti i sve to šta se dešavalo i zašto i kako, tako da ovo je tek neki uvod u sve to. Da. Ovaj, uglavnom, meni je došlo da slušam te pozitivne audio knjige, ne znam ni ja kako, ni zašto, ne sjećam se stvarno što je bilo baš tamo. Jedna od tih knjiga koje sam slušao je bila baš ta koju smo imali od Louise Hay svakako u ovom pisanom srpskom obliku, ali isto postala audio knjiga koju baš ona čita i ovaj, s tim njenim ono, anđelskim glasom. A, i ono, znači, hipermeditacija je samo slušati tu knjigu. I ja to slušao jedno vreme, slušao. I ja davim ja tu vinu već nedeljama, rekao je kao, evo kaže, žena mi izvukla iz govora. I ovaj, kaže mi, rekao, ajde, rekao, kao da čuješ ono, znaš, tu malo Louise Hay tu knjigu, ono, znaš kako interesantno, kako ona to super čita i šta znam. To sam ja njoj sladio jedno nedelju dana, i nije tu bilo nekih rezultata, ja na njoj, na kraju ja njoj kaže da ko sluša. Ajde, daću ti ovo, molim te, oslušaj samo 5 minuta i više te nikad neću u životu pitati ono da to slušaš, niću ti spomenuti. Kaže ona, ajde. E, ja sam bila tipični onaj onako negativni lik koji, kojeg takve stvari
ne samo da ne verujem u to, nego mi ide na živce i ono kao fazonu, ono, čim tako čuje za te neke pojave, ja ono bes mi dođe, ono kao, ono kao prevar, prevaranti, ono, ma daj, garan to, kao misli se, baš to, znaš, ono, nema baš ga, baš ono, totalno negativno. A u tom trenutku, u našem životu, se bukvalno sve oko nas raspadalo. Da. Bio je novembar, bila je zima, u stvari tako, decembar, no, oko nove godine, bila je zima, bilo je, znači, bukvalno, ne znam šta ću sutra, hoću moći da živim ili neću. Znači, bukvalno, haos. I ne samo to što kao konkretno nije bilo, nego, znaš, kad si tako mlad i kada dobiješ tako taj jedan, to je ono životno, ono, sazrevanje, kvik, gde ne, moraš, ne možeš uopšte da razmišljaš o izlazcima, o tvom nekom provodu, o tvojim nekim psihološkim, ne znam nješta, nego moraš da razmišljaš o nekim tim realnim stvarima. Nekako, tvoji snovi skroz ono shattered. Znači, kad shvatiš to da ono, niko neće doći da ti pomogne, niko neće doći po tebe, ništa se ne menja, roditelji ne mogu da ti pomognu, prijatelji ne mogu da ti pomognu, ništa se ne menja, svi tvoji snovi koje si sanjao da ćeš kad budeš imao 25, 26 ili koliko smo tada već imali, biti ne znam već na gde, imati decu, imati firmu, imati ne znam ja šta, da to ništa se nije dogodilo i da nema uopšte nikakve naznake na koji način to može još da dođe u tvoj svijet i da ti postaneš neko i nešto i da postaneš zadovoljan sobom i da onda kao i putuješ i ne znam nešto. Znaš, ono, kao ludila. Da, da. To, znaš, ono, skrhate. E, tako sam se ja osjećala u tom momentu i on je toliko bio dosadan i ajde, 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 slušaj, treba, ajde, pisnete. I on kao, ajde, idem, ja sad se istušujem, ja ostavim ti to bukom 5-10 minuta, samo poslušaj. Znači, i ne moraš više nije, rekao, dobro. Da mi više nikad nisi za to, znači, nemoj mi spominjati to. I ode on. I ostaje on meni to. Ja, bukvalno za tih 15 minuta koliko on ostao, ja se raspadnem. Njen glas, njene reči su bile upravo ono što je moja bukvalno duša htjela tad da čuje i bila sam spremna za to i bila sam već, kažem, sve se raspadalo, tako da, znaš, ono, kao nemaš više šta da izgubiš. I to je nešto u meni se preokrenulo i bukvalno u roku od pola sata, sad treba se dobila temperaturu. Znači, ja mi se sve to pričala na recimo svetlosti u nekom videu, ali nebitno. Bukvalno fizičku temperaturu sam dobila. Toliko je nekako valjda i moje telo je reagovalo kao šta je sad ovo, prvi put da čujem oko nešto pozitivno, da ono kao, ali nekako mi to rezonuje. Sjećaš da smo izašli napoje, da imao sam groznicu i što da, sam prošetamo kao dobro. Da mi bude dobro. Znači. I tu je u stvari počeo ceo taj... Ali... Ono što si propustila je totalni punchline, znači ja se vraćam iz kupatila, vina ono. Pa rekao sam se raspala. Slušali smo to ono tipa na nekom telefončiću, znači tada ono, nismo imali i neke sad ono, ne znam kakve telefoni, ne znam šta ne gole, šta ti kanap. Jaoj. Šta? Nema kasno. Ma pričamo o ratnicima svetlosti, kako to se počne. Google Plus, da je ona. Upadem ja u sobu, a scena, vina onako u krevetnini, već je legla, drži taj telefon, plače, ja reko, Bog te mazo, šta se ovde desilo? Reko, vina, reko, znaš, ono, Mila, je ti dobro, ono, kao, šta, reko, ej, daj, ono, kao, nemoj više slušaš. Ona kaže, kao, ne, kao, hoću još ovo da slušam. Znači, od onog gde uopšte nije htjela. Totalni ono denial, totalno odbijanje i svega. Yes. I onda je tu u stvari počela cijela ta priča. Buka mi nije dala knjigama. Telefon. I u stvari meni je to jako pomoglo, zato što sam ja jako, pogotovo u tom momentu, bila sam telefon jako... je postao vinino vlasništvo. Jako sam bila nestrpljiva osoba, ne mogu ja sad sedim da čitam. Vidi bre, nema šanse. I onda on meni nabavio, u stvari oboje smo slušali te audiobook, koja to je tad bilo kao, a, slušaš knjigu. Znaš, ono kad nekom kažeš kao, pa slušao sam knjigu, on misli si lud. Kao, šta, slušao si knjigu? Da. Ne, stvarno sam je slušala. Uglavnom, i to je onda to počelo. I onda smo, to je bilo znaš ono ispiranje mozga, bukvalno. I kroz taj način se skroz promenuo naš način, kroz to slušanje promenuo se taj neki naš način pogled na život. Yes. Jer znaš ono kad
nemaš ono što imaš, pa imaš samo to onako, beskreno si razočaran, pa ti onako, nije ti do ničega. E, to je bila prva stvar koju smo prevazišli sa tim knjigama. Yes. Da ono kao promeniš, pa... Pa u suštini ono da ti se vrati neka nada u život i ono da... Da se ostvrneš na ono što ono, da se vratiš ono kao kad si klinac, pa imaš ono neki pozitivan aspekt gledanja na život, koji ti se izgubi malo, jel, kad ti prođe neki 20... Da. 25 godina, ono, malo već, onako, nisi više. Nemaš toliko vere u život i u ljude i u sve ostalo. Mm. I onda smo počeli da slušamo i Steve'a Chandlera. Da. Steve Chandler, ljudi moji, ja stvarno ne mogu ja do sutra da lupam sad, ono, tiganjem ošporet. Ja vama ne mogu da objasnim koliko je taj čovek nama pomogao. To je, znači, on uopšte nema taj fazon motivacionih govornika. Taj čovek će ti reći, znači ono, sve onako kako jeste, prodrmaće te skroz i neće ti dozvoliti da pravi žrtvu od sebe. On uopšte nije taj nešto ono klasično, to ono kao, ja, pozitivno, idemo svi pozitivno, ja, ne, ne, ne. To, toga nema kod njega. On sve ima bukvalno, ceo taj, sve te psihološke profile, ljudski, ono kao, ne znam, znaš, ono kao, ova je žrtva, onda ovaj sažaljava sebe, onda, ne znam, pa kako psihološki razdvojiti pravu fizičku bol od ove boli koju sam sebi namećeš psihološki u odnosu na to šta si postigao u životu, šta ne... Imaš tako neke stvari koje ti razbiju sve tvoje maske, ono što nabaciš, znaš, ono kao, ja sam jadna zbog toga i toga i zbog toga sam failer, razumeš? I to pravda. Da, ono, njegova, mislim, ako je neka glavna tema, je to da ti nisi ta ličnost koju ti veruješ da jesi. Da. Nego ono, kad kažeš sebi kao, ah, ja nikad ne mogu x i y, jel? To je ta tvoja priča o tebi. Da ti koju to nešto ne možeš. I koju pričaš. Razumeš? O sebi. Da, da. A ovaj, u stvari imaš tu sposobnost u sebi da kreneš i da menjaš tu priču o sebi, još se kako vidiš sebe i tu neku zaštitnu masku koju si stvorio kroz godine, kroz odrastanje, kroz teške situacije, da ovaj, prevaziđeš to. Pošto ta maska koliko ti daje neku bezbednost, toliko ti je ograničava u životu. Da. Ma ono ja... Razbija. On, razvaljuje čovjek. On skroz ismeva taj... tu ljudsku potrebu da praviš od sebe žrtvu na milion hiljada načina. Tu ljudsku potrebu da ono kao, e, danas neću uraditi ono što znam da treba da uradim. Evo hiljadu razloga zašto ja to ne mogu baš da uradim. Znači, ono kad u glavi tražiš neki razlog kao, u, ovo je baš dobro opravdanje, u, ovo je baš dobro. Znači, on razbija to sve. Ti posle toga ostaneš ono kao, e, jesam gove do lenjo, ono, znači, užas, razumeš. Bojane, piši ti iznad 4 komentara iznad. Šta? Ovaj, šta se da da kažem? E, ali šta je sad fora? Steve Chandler. Kako su krenuli ti ratnici svetlosti? Krenuli su tako što... Caca nije mogla da... Caca ne zna engleski. Ne zna engleski. Da. Sad mi to njoj dočaravamo, pričamo i to sve, da i njoj ženi bude bolje. Da. I ona sad, znaš, ono... I ovaj, kaže Ivan meni kao, što ti to ne prevedeš, znaš? Tako bilo. Ne, mislim si, ti si rekla kao da ćeš da je prevedeš neko poglavlje, da, neke onda knjige smo imali, nešto. Imala sam stranicu na Multiplay, to je bilo kao MySpace, nešto na taj fazon. Da. I ove, pa kao Facebook. Da, imali smo tamo profil i onda sam tamo nekoliko tekstova prevela iz I Can Do It knjige za nju. I onda se mama tu oduševila i onda tu tako se nekako zakuvalo to sve. I, ove, i tako je stvari krenulo. Pa, krenulo je tako što je Vina prevela dosta stvari za Leci. Da. I onda smo imali te kao, kako da kažem, članke praktično, jel, tekstove, da, kojih nema nigde na našem jeziku i da, slično. Da, tad to nije bilo kod ovaj, nas. I onda smo rekli kao, ajde, kao, pošto se ja onako bavim tim pravljenjem sajta, ovaj, šta ti ja znam, kao, ja rekao, ajde, kupimo neki domen i da ovaj, stavimo sajt pa ćemo okačiti te članke šta neki ljudi čitaju, znaš, ono. Da. I bukvalno je to tako krenulo bez veze. Mi smo taj sajt napravili za dan, dva. Ne, prva verzija je bila s nekom slikom, neke planine. Sećam ja? Se to iz Dumbova slika. Pa nije planine, nego sam ja slikala brdo preko puta da, naša da, kuća. Da. E, ratnici svetlosti,
taj nam naziv potiče od Paulo Coelho, da, ona knjiga. Da, ona knjižica da. Njegova. Mislim, inače meni je Coelho super, znam da ga mnogi ne vole, nešto tripu, ali super je ono. I ovaj, pa ne znam, meni je bio super, ona Zahir knjiga i to, ali ona posljednja, ona crna knjiga. A dobro, posla, ona je baš zadnje su malo mračne, to nisam ni čitao, mislim na one ranije. Da, te ranije, da. Da, definitivno. Zahir smo zajedno čitali na moru, 2006. I onda kad smo došli kući, onda si počeo da učiš o stvari. Da, da, da. Tad je to bilo. Uglavnom, eto, tako je taj sajt krenuo, plus što, ne znam zašto si ti ošte to toliko i prevodila, da ti je bilo interesantno. Ili... Bilo mi interesantno. Bilo je interesantno što ti kad to prevodiš, ti onda to moraš i da razumeš i da prostudiraš malo i šta ja znam. Mm. I to je vini bilo kao ono neka, mislim, ne terapija, ali ono, terapija, jel? Pa i to, za život. I bilo mi je da ono kao bolje pričam i da bolje pišem, jer moj nivo da bio ono... Da. Not so great. Mislim, nije ni sad jednom šta da se hvali, ne znam kako, ali tad baš onako mi je bilo. I mislim da kad sam krenula da radim te vide, to je bio u stvari moj ono hiper proboj. Hiper proboj moje ličnosti, znaš ono reinventing yourself. Bukvalno. Šta? Aj, komentar. Ima kao da su koje ljubio i spio. Super je on momak. You never know. Ove, pa da, pa i njegove sam, njegov blog sam prevodila neke, njegove video. Ja, da, e, da. Titlove sam prevodila za filmove te, to sam zaboravila. Aj, to, majko. Aj, ja, da, to se isto sećam. To se sećam. Ove, uglavnom, to je bilo baš onako, tu se prelomila neka ta moja ličnost na mnogim poljima. I mislim da su stvarno, ti videi su bili bukvalno moji dnevnici. Znači, moj... A pa da, ti si onda u stvari krenuo, ti sad pričaš i o kanalu. O kanalu Radnici svetlosti. Jo, nisam povezao. Nisam... Znači, ljudi moji, ja znači snimam video, razumeš, ono bukvalno, ne znam kako da vam objasnim, sve ono što sam u tom momentu ja naučila iz svih tih teksta i to ja bukvalno to odmah snimim. I odmah evo je, verima, zatvara radnju. Dobro. E, mi smo se već zabrinuli gde se. Dobro je, radnja radi, zatvara se. Tako da to je baš bilo onako, jer stvarno, znači, ali nikad neću zaboraviti. Znaš onaj video gde se, onaj, ja ću sad, ne mogu da setim kako zove taj video. Koji mi je? Tvoj video? Moj video. Sedim gore na travi u dvorištu i pričam o tome. Ne mogu da se setim sad, ali taj video je toliko za mene dubok i toliko mi znači zato što bukvalno sam pričala o tome, znaš ono kad su nam isključili struju. I... Koji put? Pa, bilo je dosta puta. Isključila sam skroz struju i bukvalno nismo imali, znači ono ne znam sad kako ćemo što izaći iz toga, a ono kao imamo već ne znam koliko tih pretnje, ono da dođu da ti odnesu sve i... Znači, nema struje, boiler, nema svetla, bukvalno pod svećama. I taj ceo, bukvalno taj osjećaj tog straha da ne znaš šta će sutra biti, bukvalno bojim se da neko zvoni na vrata, odmah se sakrivam, odmah... No... Znaš, koji je to osjećaj? Ja vam ne mogu da objasnim. To je strašno. To je strašno kad imaš taj osjećaj da u sobstvenoj kući, u sobstvenom mestu gde treba da se osjećaš ono... Da imaš taj strah da će neko doći da ti odnese sve i da će ono biti sranja i da ono ostaćemo na ulici ili ne znam šta. Znaš ono, a da ne pričam o tome da bukvalno sediš u mraku i da nemaš ono, kad treba da se istuširaš ono na butan, greš vodu i onda nosiš u kadu. Znaš ono, ne znam, znači srednji vek, razumeš? Da. Ali taj osjećaj nemira, jebo, to sad sve fizičko, nego taj osjećaj nemira, znači, tad... Tačno se sećam da sam prelomila uz pomoć svih tih informacija koje sam tada sebe okružila i sve što sam pročitala, sve bez to ja ne bih prolupala. Ja da nisam imala to, ja bih odlepila. Ja bi bukvalno skočila s mosta, ne znam šta bih radila. To me spasilo. Tačno se sećam toga vaša i kao, znači ništa, to nije bitno. Imam Ivana, imam ljubav mog života. Ma treba mi ono zrno pirinča da preživim, bukvalno. Ali
Ne sad to tako zvuči kao ja ljubim uživati. Ne, dečko. Stvarno. Stvarno to, razumeš da osjetiš. A jes. Ono je esenciju toga. Ono. Ali ono naš, mislim, kako da kažem. Opet ću baš... plakat je. Ajde, vrata. Eto, tako je to krenulo s tim sajtom i odatle je Vina krenula da snima te videe. Ja, Bože. Pošto, da, seći se, u stvari ti si krenula da snimaš videe zato što je bilo na tim tekstima koje sam bilo, bilo jako puno komentara. Mm. I onda je tebi bilo kao, ja, znaš, ne mogu sad svima da odgovorim, a hoću da kažem 1000 stvari, da odgovorim, da ovo, da ono. Ali htjela sam da snimam, sećala sam još 2008. sam pratila pa na Seu i Petrilu, da nisam, da, imala, nisam imala para, kupim šminku, da to, što meni je to bilo fascinantno. Da. I to mi je uvijek bilo, ja, kako bi ja tako vola da snimam, ono, prate, ni od kamere i osoba, razumeš? I onda kao, ajde ono, Ivan mi je to kao, ajde pa nemoj da se stidiš, to ima veze, kao, ne moraš ti kao o make-upu da snimaš, snimaj onome što je tvoj život, kao čemu pričaš, o čemu ono. Ivan. I onda se to tako uklopilo sa jedna svim reč, tim, Ivan. Sa svim tim prevođenjem i sa svim tim stvarima koje su se dešavale. Da. I znači, ma to je, ljudi moji, bilo znači haos. Ja sećam onu glinu, bukvalno pored cveća, jebote, znači kad se sedim u mraku, imam fotografiju, jebote, toga, u onoj mojoj arhivi. Ma totalno ludilo. I to sad mi se tako smejamo, znaš, ono i u prošlom videu sve što smo vam pričali, ali znači tada uopšte nije bilo smiješno, ni najmanje. Pa nije bilo smiješno, ali znaš kako, to ti je život, brate, uvijek imaš neke teške situacije, ali meni je recimo isto super, Zaboravio se da ja, Bože, kako se zove. Mislim da je Scott Peck. Nisam si... Ovo što je pisao, ovo put kojim se ređe ide. Znači, to je, brate, život jeste težak. I u životu imaš 1000 izazova. Ali, brate, naučiš da je to tako i da ono... Prosto u životu imaš izazova i uvek će biti izazova. I nekad ćeš imati mirnije delove života, tipa godinu dana da nemaš ništa, nikakve izazova. Ali nekad će ti doći, brate, 2 godine da non-stop nešto se. Mm. Ali moraš samo prihvatiš da je to tako. I ono, ne vredi se nervirati, ne vredi se depresirati, ne vredi se ništa, ono, jel, to ti ništa ne pomaže, svako samo ideš i rešavaš šta možeš. Sjetila sam se, moram onda mi ispričam ovaj detalj. Jako je smešno. Ali ovo čovječ, ovo je skroz i terapija za nas. Jasno. Pazi ovo. Sve. 2009-10. Ivan i ja radimo ono preko dana, ubijamo se ono na 1000 strana, naš ono, vamo čistiš, tamo pereš, ovamo prodaješ, naš ono, skupljamo neku siću, kako znamo i umemo. I onda uveče odemo, kasno uveč, u 9-10 mi krenemo, odemo kod tvojih, i naravno peške, jel, iz centra na Telev, preko Keja, Ivan nosi ranac i u rancu nosi toste, pošto smo imali onaj, znaš, onaj hitri pekač, onako što se, ne toster za tost, nego onako ono što se preklopi. Da. I idemo mi kod njegovih na Telep, koji još nisu u nekoj boljoj situaciji nego mi, još je mama tvoja bila živa, Sof. Da. I kao idemo kod njih, pa kao daće nam hleba i margarina, pa ćemo onda mi da stavimo i kao kečapa, pa ćemo da stavimo taj toster i kao to će biti, znaš. Ovi kao super, kao je. Napravit ćemo sen. Znaš, ono kao ješćemo, razumiješ mi, gladni, brate, razumiješ. Juj, kad se setim. I onda idemo i sad onda ostanemo tamo, Ivanov brat, zezamo se s njima. Oni žive bukvalno telepom, bukvalno koja je jedna mala sobica, ku pola ove sobe, oni su tamo živjeli zajedno. Svi onako skupljeni, ima 2 kreveta i sto. I pričamo, zezamo se, onda tek oko 3 idemo kući, pa smo i Medenu s nama nosili peške, sećaš? Imam fotke, ono u centru. Išli smo nekad i bajsom. Nije bilo nikad, ne sećam se kada je to bio bajs. Kapriolo, nešto su nam ukrali. Ivan debel ostio ispred dole, vezo za banderu. To se tako bi. Nije. Nisam tu. Da, to je to, špagete sa kečapom, šta ćeš, jebi ga, jedeš, šta imaš.
E to su bili, to su bili trenuci, znači ono. Sećam se, vraćamo se Keju i prolazi, ide pop. E bože, to se tačno sećam, znači. Ide pop i ono, on tamo rekao, brate, blago, on popu, razumeš, ono, on ima para, ono, vozi besna kola, ono, znaš što sam se toga setila? Ne znam. Sećam ga kad smo se vraćali, pa smo komentarisali kako ima tu odoru njegovu, nešto. Bože, odakle mi se to palo na pamet, bože, nemam pojma. Bože, svašta, flash. Tako da, eto, ljudi moji, znači, to je bio naš, stvarno, da nije bilo tih knjiga i tog, i da, koliko ali... ljudi... Mislim, pazi, uvijek smo imali taj neki pozitivan pristup životu i to, ali prosto kad te ono, mislim, kao život, ubije u pojam, to, brate, razumeš, razumeš, ne. Razne okolnosti, razne situacije i td. Da, stvarno ono. Šta? O, spemčina. O, uglavnom, ništa. Ja sam kažem da prosto, možda, imaš ti taj pozitivan stav u životu, ali je fora što ti to moraš da održavaš. Razumeš? Pa ja kažem da zatvorimo. Ovaj, moraš da održavaš. Zato što to nije nešto što ti imaš neograničeno. A ja sam, toliko sam pozitivan, ono ništa ne može da me uzdrma. Ma jesi malo sutra, razumeš? Zato postoje razne knjige. Veš, sad imamo ne. I mislim, sad, tadi nije bio toliko YouTube razvijen, brate. To da, je bilo vreme, ono... Sve. Isplista ocena, ono što se sad, ono, imaš sve živo, imaš, svako ima, brati, telefon, ako možeš da gleda YouTube, čita knjige, radi šta hoće, razumeš, tad malo bilo drugačije, ono. Ali, uglavnom, ću joj kažem da prosto, ta neka pozitivna energija koju svakako imaš i pozitivno razmišljanje, to je nešto što mora da se održava. Pa nemaš ti, brate, ono, nikad ništa ne uložiš u to svoje pozitivno razmišljanje, a se pitaš zašto si negativ. A, brate, zato što, ono, to je tako, razumeš. Jeste. Moraš da. Bukvalno sebe, ti kreneš, tebi ono inicijalno ono krene ti kao, razumeš. I onda ti namerno moraš sebe da shiftuješ na pozitivno. Bukvalno namerno, iako se ne osjećaš tako, iako pa da, dok ne si ti ljut to... ono na državu i na život, tebi vreme prolazi. Znači, ako se radiš nešto kreativno na tome, da poboljšavaš svoje stanje, koliko god ti to možeš u tom momentu, koliko god da su to neki mali koračići, nebitno. Da. Ti se ono trošiš vreme na ljut, na bes, na depresiju, na ne znam ja čega. Da. A moraš jednu stvar da kažem, a to je da sad, znaš sad mi, bože mi prosto zvučimo sad ko neki ono, ne znam, ono... Kako zvuči? Brian Tracy, ono. Ej, Brian mi, Tracy. Brian, da. Legenda. E, pojedi tu žabu, obožavam tu knjigu, znači, obožavam. 100 puta sam je čitala, već raskupustala, ono, on, to je isto super, ono, baš onako da te pomeri. Ove, zatvori, ajde. Hoću da kažem da, znaš, i za razne ljude, to je ono što sam, ja znam ja zašto sam ja počela to da pričam na početku. Za razne ljude, razne stvari predstavljaju uspeh. Dobro, to je jako bitno. Šta je za tebe uspeh? Šta je za tebe uspešan život? Nekomu je to slava, nekom je bogatstvo nenormalno, nekom je, ne znam da ima... Nekom je slava i bogatstvo. Nekom je ono što vidi sad na Pinku ili na TV, evo to je nekom je sad hiper, razumeš, ili šta god. Znaš, ti, hoću kažem, sad mi kao ako da smo poblizu pamet sveta i sad smo mi ne znam kakvi uspeh, ono. Za nas, ovo što mi živimo sad je beyond uspeh. Mm. U svakom smislu. Yes. U svakom smislu. Jedina stvar koju sam ja od uvek želela jeste samo da mogu sa mojim dragim da živim, da imam, da jedem i da ne razmišljam o računima. E to je ono, razumeš, što je meni. Nas dvoje imamo konekciju, imamo priče, imamo zanimacije, imamo nešto što nas ispunjava. I meni je hiper zanimljivo. I to je ono što me najviše usrećuje, da se prošetamo, da gledamo nebo, ne znam, tako tripujemo mi neke naše tripove. Znači, to je bio cilj uvek. E, za nas oboje. Samo fali rapan borovnica. Rapan, da. U kantama. Rapan borovnica. Tako da, znaš, ono, neko sad kao misli, a šta, znaš, to moraš. I to je jako bitno, da sebe uvek preispitaš šta je za tebe uspeh. Ne samo tako ko... slepo kuće da slediš ono što ti se nameće da je uspeh. Yes. To je isto jako bitno.
da znaš to da, kako da kažem, da identifikuješ u sebi, ono. Šta je vina za tebe uspeh? Šta bi ti, šta tebe ispunjava najviše? Kapiraš? Pa jes. Za razne ljude, razne stvari predstavlja to. A ne postoji sad neka, dobro, postoji sad ta neka idealna, kao ono, naš slika, kao što je nametnuto, ne znam, da imaš... Decu. Da imaš bogatstvo, da imaš firme, kamione, avione, to se kao smatra uspešnom čovjeku. Ja ne mislim da je to isključivo. Znači, ne da ne mislim da to nije uspeh, nego ne mora da znači. Znači da je no, samo pa to... mislim, pazi, realno. Dok si živ, ono, imaš neke osnovne potrebe, zadovoljene. Pa baš smo sad nešto pričali. Nešto u vezi, tako tih finansije koje čega je, ono, toliko je bre uspeh uopšte imati, ono, ne znam, ljude koje voliš oko sebe, imati mesto, brate, krov nad glavom i da jedeš. Tako je, evo Ana što je rekla. To je upravo što ti govori Steve Chandler, to je njegova filozofija. Brate, ja to uvek ponavljam, to sam od njega čula. Vredne ruke su srećne ruke, svaki put kad si u depresiji. Ti si lenčuga. Bukvalno. Znači, ne mislim, to nije ništa loše. Ljudi pate, ja to razumem, ja sam isto tako. Znači, ne mislim, ali verujem, čim se pokreneš, čim kreneš nešto da čeprkaš, da radiš, da bilo šta, da doprinosiš, odmah se promeni stvar. Šta? Šta se smeri? Čitam ovaj komentar. Ovaj zatjer. Jeste to, jeste. Šta čovjek drugo da kaže? Ili imamo još nešto, kažem, interesantno za sve toko tih ratika, svetlosti i tako dalje? Pa ne znam, ono, osim da mi sad ovo što kod nas to... ovi motivacioni i to o tome... Pa ne mislim to, nego baš na ovo cijelo naše iskustvo sa tim. Definitivno je imalo baš dosta utjecaja na nas i da se još malo više posvetimo tom svemu tom, kao pa se razmišljaju i tako dalje. To ono se u nekim momentima i guralo da se uopšte upuštamo u to i sve. Baš ono, mislim, stvarno jedno super iskustvo, životno i sve to što smo održavali. Pa i dan danas sve to, mi to živimo i dan danas. Ma naravno, da. A to što danas, posle toliko proštenih tih svih stvari, ono kad promeniš jedan taj način razmišljanja, ti sebe uhvatiš, ti vidiš kad nešto se proseravaš, razumeš i kad ono sereš i kad ono tripuješ da si žrtva i kad samo sažaljevaš sebe. Ja to vidim sad, znači ne treba mi sad knjiga mi to kaže. Da. Ja to vidim kad, znači, znam tehniku i mogu to odmah da prepoznam i da promenim. Naravno, ništa ti to, neće tebi knjiga ništa čarobno sad, da te knjiga, ono, ne znam pojma, opraši i da tvoj život postane zamješan. To je uvek je rad na tebi, znači, tu nema šta. Ništa nije magija. Ti moraš ti sam. Ti sebe psihološki moraš da istreniraš, ti moraš sebe fizički da istreniraš, da radiš stvari, da se pokrećeš u smislu da ono se preznojiš, ali bukvalno da se preznojiš oko mnogih stvari u životu i da radiš, da ono konkretno radiš. Baš ovo što pita Bixi. Da li mislite da kad su krenule pare, da je konzumiranje materijalnih stvari postalo ogromno i zaboravi se kada se nije imalo ni za normalan oprav? Pa ne znam, zavisi od čoveka, ali ja znam da mene i dan danas fascinira nekad kad imam ono, znaš ono, bukvalno svaki dan mi se desi da nešto gledam i kao jebote, ja imam ovu stvar ili imam ovo da pojedem ili pove kako nam je divan krevet ili ne znam, prosto najobičnije stvari. Uvek sam svestan toga da to nije nešto što se rodiš s tim, mislim, ok, neko se rodi, ali hoću kažem, nije nešto što ti je obećano. To možda imaš, a možda nemaš. Znači, meni je to vrlo jasno. Gledaj, naša... I zahvalan sam, izvini. Znači, bukvalno, ta neka zahvalnost, ja mislim da je to ono, ako tu zahvalnost ne izgubiš u životu, ti si uspešan čovjek. Razumeš? Znači, u kakvog god da si situaciji, da si zahvalan ono za... Ma ja ne znam, mislim, ovo mi što sad živimo, meni je to beyond, što kaže Vina. Ja, znači... Da imaš sebi ne, da kupiš. Mogu da verujem, ali mi je fascinantno. Znači, fascinantno mi je da imam ovo i ono i da mogu da uzem sebi neku sitnicu, a da ne osjetim to. Ma
Pa ju, brate. Znaš, ono kao ju. Pa kad... Pazi, naša najpoznatija izreka što smo večito govorili jeste... Da. Nije on jeo iz džaka, znači tako kad neko dođe, neko ko se rodi u bogatstvu, što naravno je fantastično i ne mislimo ništa loše, ali znaš, ono, znaš, ako kad za neko kažeš šta taj zna, taj ne zna šta je život, bukvalno nije jeo iz džaka. Da. Zato što smo mi bukvalno jeli iz džaka, onog što imaš u pekari. Ono kao odiš u pekar, uzmeš za ono 100 dinđi, neko staro peci, ono što im ostane i tako. Da, bukvalno ono što neko jeo, razumeš, oni skloni, baci sve u taj, bukvalno mi ono kao otvorimo, i onda se radujemo ako nađemo neki stari burek ili nešto, i onda ga ugremo u rednje ako imamo stoje. Ako imamo stoje, da. Tako da definitivno smo hiper zahvalni. Tako ma da znaš ono kad, ne znam, recimo mi sad pijemo neko soja mlijeko, ne znam ti nja šta je. Brat, ja kad uzem to mlijeko, meni je to kao juga. Znaš ono? Pa reci, ja već to idem po kući i ono, nemoj da bacaš taj i pojedi to do kraja, pojedi. Da. Ja, znači, ja sam što toga tiče, nisam normalno, sam psiho. Food naci. Meni to znači kad neko baci hranu, ljudi moji, meni se kičma naježi, ja ne mogu to razumeš. Znači, ono. A, htio sam kaže, evo recimo, bukao najobičnija stvar, ono, što imaš ono kao Jakobs i Neskafa, ono, tipa Monarhi, ne znam šta, one u tegli. Ja to, mislim, mi to sebi kupujemo. Ja tu teglu kad vidim, ja ono kao, svaki put ono kao, ju, dobar dan, teglo. Znaš, ono, fascinacija, beskrajnost, tako neki stvari. Odeća koju mogu sad sebi da kupim. Šta god, brate, patike, ono, monitor koji imam za komp koji imam. Znači, meni je to sve hiper fascinantno, znači, bukvalno, ono. Mm. I to svaki dan, namešte koji imam u stanu, koji smo mi kupili, znači, mislim, sve smo kupili, ali praktično, što nam je sad u stanu i to... Da, iščistili smo ove naš, ne, istorijske primjerke. Da. Dedi Norman. Što smo dobili u zaveštanje. Dedi Norman, jebote. Ma da. To je u stvari najbitnije, da imaš tu zahvalnost. Definitivno. Čim izgubiš tu zahvalnost, brate, you're fucked. Znači, ono, yes. Leluješ kao kesa na vetru. I možeš da budeš da imaš 5 biliona hiljada evra ili da imaš ono ne znam koliko, ali ako nemaš zahvalnost u životu, ti si mentalno ono oslabljen, ne znam kako da kažem, jednostavno pojede te život. Na kojoj god da si letvici, nebitno, razumeš, gde se nalaziš u tom momentu. Ma, a najveći fazon je što mi pričamo o tome tipa, ne znam, u nedelju dana par puta bukvalno se dohvatimo te teme da koga su... Luster! Se sećaš Lustera babinog? Onaj... Ja, majte. Sećaš ono što smo smeli onom video kad sam te farbala? Pa nešto Luster, šta je Luster? Sećaš nešto smo se prodali? Da, nešto noću ono da nas napadne. Pa, neki. Neko ubio. Joj, sećam. Aha, znam li gde bi u šta bi on uložio? Po borovnice, brate, mili, već sam pričao. Ja se ne zezam, stvarno. Joj, Bože moj. Mene baš briga će da jedem borovnice. Pa u razne stvari bi ja ulagao. Javi mi se na ove privatne poruke, pa ću vam pričati. Jo, tek i ono ćale, brate, snimka bi seli, ono, od esencijalnih ulja, preko pečuraka, preko... Znači, borovnice, ne znam nija šta sve, ne, ono. Borovnice u Kataru, pa to onda možemo, ono, kao, hiper delikates, razumaš? Borovnica iz Katara. Htio sam kažem da bukvalno, eto, tako par puta u nedelju dana nam se desi da tako kroz neku priču završimo na tome kako smo hiper srećni sa svim što imamo sada i mogućnostima koje imamo sada. I tako dalje, i tako dalje. Hm? Čitam komentare sad, ne interesuje. Da, Bože. Ajde, deči, taš Bog te maza, ono. Te piše, baka prase vas vrijeđa, želi napraviti distrek. A ko je to jebote? Ko je to majke? Who the fuck? Jel baka ili prase? Zahvalnost je nešto najveće što čovjek može osjećati.
Jeste. Čekaj, šta je bilo? E, pa da, ovde mi je miš, ja vidim šta mi pobeglo. Šta A, bre, pa ništa, pa pitala ona u čega bi investirao. Ne, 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 mislim da sam ovde nešto. Kako vam je pristup danas? Nemaš bukvalo ništa, ali kad u principu imaš sve hiljadu šminke, možeš da radiš nokte svaki nedelj, možeš pa, da se vidiš od 5 paksa. Dobro, Ivane, ja sam slow, ono, jebote, pusti da pročitam, ono. E, a to se psima, vaj. Ne, znaš šta mogu da ti kažem što s toga ti kažeš? Da, kad je, prvi put kad smo ono što smo pričali u prošlom videu, kad je Ivan dobio onaj mail i kako ono što ono kao smo je dobio taj posao i popali smo se na taj prvi neki stepen konkretnog ostvarenja svega onog što smo meditirali i radili konkretno, učili, bla, bla, bla. Ove, trebalo je ono, jedan dug period vremena da uopšte vratimo sve dugove i ono, da sve poplaćamo i to. I onda posle da toga... Da dođemo na nulu. I onda posle toga da uopšte ono kao... Ne znam kako to da vam objasnim. Kad konstantno živiš u tom strahu, ti da, imaš taj neki da. Napet, ti si stalno u nekom grču, razumeš? I, znaš, ono, razumeš? I onda treba ti jedan period vremena da se opustiš, ono kao, kao, jao, kao, treba da... A kao, dobro, okej, okay, kao, da... I onda, da treba ovo, i onda opet nekako, a kao da, okej, okay, možemo to da kupimo, nećemo umreti, razumeš? Što sećaš da je trebao jedan period da prođe, da ušte se ovo pustimo, ono kao da... Ma naravno, pa predahnemo, razumeš? Tako da, ono... E, di ćeš sad? Pa ću prema tamo da ište ima nobre, ovo je prije posao. Bolje vremena uvek dolaze, da... Trandafil pločice, e. E, Trandafil, pa ne. To je, morali smo da napravimo poseban parti kad smo te ovaj, pločice. A, to je bila promena. Okrili. Ninja Kornjača, Michelangelo. Meni Donatello, always. Donatello. Michelangelo is a party dude. A, da mi stajalo, brate, smišlja stajalo. Teenage Ninja Turtles. E, ništa, to je to, ljudi moji. Koliko su mi skoro sat vremena, a? Da. To tako, a bok, to ćemo završiti na vreme, jedno. Čekaj da odgovaramo sad na pitanje. Ajmo, ljudi, neka pitanja. Gledam sve oči vide, Danijel mi ozvoj mi rečenica, ne možemo živjeti u budućnosti. Ja, moja, to svaki dan sam sebi treba kažeš. To mi je znači ono, ni u prošlosti, ni u budućnosti, nego u sadašnjem momentu. Sadašnji moment je sve što zaista posjediš. A nekad hoću da ono, poludim od te rečenice, ali definitivno je. Definitivno je to istina. Zato što ono, kako tako živiš, ono, ćoraviš, brate, ono, upadneš u rupu, razumeš, stvarno nešto ti se desi, ono, kad nisi tu i kad nisi prisutan, juhu. A čitam komentare. Jordan B. Peterson, pa to, znači, od prošlog leta ne skida se sa monitora Jordan B. Peterson, znači, ono, to nam je, kako ga zove, profa. Da, profa. Profu gotivimo, da. Super, super je profa. Baš, ono, jako dobro. I konačno, ja, znači, ja ne znam, od kad ja to trubim, od kad sam pročitala Steve Biddulpha prvi put i kad sam prvi put na Radnicima svetlosti objasnila kako je, kako u stvari muškarci, ta neka muška strana, kako trebamo imamo saosećanja i šta sve to psihološki znači u vezi njih i bla, bla, bla. E, konačno, kad sam sad njega Petersona, kad sam slušao, kao, konačno neko da sad krene i da potvrdi to i da pokrene taj talas, ono, razumeš, koji je jako, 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 jako izuzetno bitan za muškarce, tako da, da. Da. Ali generalno ono hiperinteresantno, nek ja sam baš oslušao dosta ovih njegovih predavanja o tim nekim simbolizmima koji postoje u legendama, Bibliji itd. itd. I ovo, znači, baš je fascinantno. Plave sandalice, koje plave sandalice? Ne znam što. Na čega misliš? Joj, ne sjećam se. I za žene, i za žene. Mm-hmm. Jeste za sve. Koji je omiljeni umetnik? Pa men, ja nemam omiljenog umetnika, ali moj period, znači ja najviše volim vizantijsku umetnost i renesansu, to je moj Giotto, recimo, ja jako volim te njegove freske i to, ono, to mi je fantastično, mislim, Ivan voli ove, malo više ovaj barok, Caravaggio. Ja volim barok. Ja ne volim. Caravaggio. No. I tada, na primjer.
Šta mislite o modernom feminizmu? A šta je moderni feminizam? To je jako rastegljiv pojam. Da. Ne znam. Ja mislim ove, znaš ono što kažu, ja sam kao ženstvena feministkinja. To mi je okej, okay, u smislu da ono, znaš, ali ne pretarano, ne znam, to je jako šššš. Omiljeni muzičar, Enigma. I Enigma i ovo kao ono, znaš, kako se to zove, ono, ono što leksikon, ono, ove. Pa pitanja, koji ti je omiljeni muzičar, koji pa ti je omiljeni? Pa šta, baš si dobro. Pa ništa, Kolibri teme to ovde vlada na našem podcastu. To je naš fazon. Enigma, obožavam, znači sve od Enigme. Obožavam ovaj psychedelic trance. Znači, ovi astrali su mi ono kao... To govorim i u njegovo ime. Čekaj, prošlo mi sad par pitanja. Dosta slično mi ovaj, slušamo, dosta slično muziku. Omiljeni auto. ja moram da mesto. Ja i Vino se oboje ložimo na neke one giga mega automobile. Na Nissan Varana mi je sad trenutno ono, kao fokus neki. O veganizmu, ja, nemoj, mojte o veganizmu. To je tako jedna tema, ono, koja je valjda svako znači nešto drugo. Tako koja? A veganizam, bra. Oh, God. Evo, vino se, Kristijan. Jao, Frili, majko Božje, ona je još ono prisutna. Food Diary, ej. Pa ja mislim da neće Vino nikad snimati Food Diary. To je tako tip videa koji ti ode 100 godina da snimiš, a ono uopšte nije ono, ni toliko interesantan ni ništa. Gde bismo želi na planeti? U Japanu. To definitivno. Omiljene boje, nemam pojma, sve su nam omiljene. Mi smo gej. Ej, pazi, ili neka dobra pitanja ili zatvaramo. O čemu najviše možeš da pričaš? Ja o nekoj tehnologiji i tako nekim tripovima. Što Japan? Ne znam. Ja odkad sam ono, od pete godine sam fasciniran Japanom, tako da... Šta je bilo? Ništa posebno. Sveća se kad ti on kupio plave sandalice da te razveseli. Koje plave, čoče, ne mogu da se setim. Koje plave sandale? A zvuči mi poznato, ali ne mogu se sve. Ja, on je na gumu, ja mislim da znam na kojem će, ja, majko, kad je taj. Čekaj, pa odlaze mi pitanje, gore nisam videla. Lepo piše Ivan Takeover, šta ti imaš sad da prolaziš kroz sve to? Rekao sam koji je omiljeni auto, nisam navara, rekao sam sve živo. Da, dobro ovo, dobro. Čekaj da mi. Kako ste politički opredeljeni? Nismo politički opredeljeni. Ma mi nemamo TV, mislim imamo TV, ali ne imamo TV. Totalno smo, znači, van priče. Kakav je bio početak na poslu? E, pa na poslu ti je uvijek teško dok ne uđeš u štos, da tako kažem. Znači, dok ne uđeš u rutinu. Tako da prvih, ono, bar mjesec dana će ti biti frka, to je tako, a možda i duže. Jo, frili, brate. Frili, brate. Frili, ono kao middle age crisis. All age crisis. Ne znam, znači, ono kad sam posljednji put... Ma, znaš šta, kod nje mi je, super mi je bilo ono prije kad je bilo posljedno, kad je počeo tako, ono, besna je nekako skroz, brate, razumeš, ne znam, nije, postala mi neprijetno da je gledam. Evo, pravo pitanje, kako ste? E, ja sam super. Ja sam super. Imao sam baš onako uspješnu nedelju na poslu. Super sam zadovoljan. Ono, uvao sam neke nove procedure, neke tripove. I ovaj, ovako privatno isto. Napravili smo neke pomake na radovima ovima na kući i na renoviranju. To lepo ide. Mm. E, sve super. Mm. E, doveli smo kalu i flapera kod nas. Mm. To je update jedan. I oj, baš sam happy, onako, baš uživam da su tu s nama, i ono, izvodimo ih, zajebamo se s njima. Stan je pun kjero, znači, bukvalno. Stan je pun dlake,
i tako, lepota. Ali imam usisivač. Ali smo super. O, ne, sad sam tela kažem još da, da nismo tu prošli. Da. Neću vraćati piercing, znači ne, nema šanse. Ne, prvo zišla sam to. Volim da imam slobodu, ono, da pipkam lice svoje. Abraham Secret. Neku baš dobru traže. Gledaj, Greg Brilliant je isto super, ne znam koliko je on popularan ovdje kod nas. Ne znam. On ti isto ali super. Ali je odličan, odličan. Znači, Steve Chandler, Greg Brilliant, totalna, totalna preporuka, ono, hiper. Naravno, sve Abrahamove knjige. Koga bi još rekla? Ne mogu da se... Dobro, to je pa, to se podrazumljava. Ne, ima da se podrazumljava. Gledaj, Louise Hay, sve, sve što je izdato, dok ne budeš znala na pamet, na pamet. Nemoj mi se staviš, javljaš. Nemoj da, znači, nemoj da očekuješ bilo šta. Ti moraš to da znaš na pamet, to je ispiranje mozga, to je mentalno reprogramiranje. Negativno na pozitivno. To, znači, ne, bez toga ne, nema ništa, ništa, bukvalno. Znači, stvarno moraš da se potrudiš, ono, žestoko, žestoko. Šta, više volite, radite zajedno. Pijemo kafu. Pa, i da imamo live. A, e, da imamo live, da. E, šta ćemo raditi sutra? Pa ja ću raditi jedan deo dana. Tako da... To ja ću isto da snimam. Da, vi neće isto nešto snimati. Koja rečenica je matra koja te pokriši kad si u depri? Pa, meni je to jedna od najnači, ono kao da... To je ono, kad mi je teško, kaže kao, to, daj, nemoj se nervirati. Mi imamo našu ljubav. To je najbitnije. I ono kad, to što sam rekla, da vredne ruke su srećne, znači to ono kad imam baš neki ono problem sama sa sobom, da ono, ne mogu da, da se pokrenem, ono to kad kažem sebi, ono krenem da se odmotava, ono, ko vitlac. E, moja mantra je, kad god imam neki problem ili šta god, ono, moja mantra je ono šta ja se mogu da uredim povodom toga. E, smo gledali Breaking Bad? Ja nisam. Breaking Bad? Pa ja sam krenuo gledam. A ja ne mogu da gledam te serije. Ja znam se ja već dosadan s tim. Ali te serije gde se nešto dešava, sat vremena se desi dve stvari, ja to ne mogu da gledam. Gledam sad onu tabu seriju iz 2017. Kako se zove onaj glumac? Tom Hardy, tako Tom nešto. E. Da. Super serija. Ali, brate moj... Omiljeni film! Omiljeni film, Jaws! Jaws mi je omiljeni film, mogu da ga gledam 5 biliona puta, znači kako Jaws. Kako se na srpskom, taj kola. Tom Hardy, da... Znaš ti da on ne može da savije ruku? Ja, to, ja kad sam gledala tu seriju, on se tek provalio, ovako non stop drži. I. Ovako. A ovaj... Kao onaj svetac. Mod. Ovaj... Omiljeni film... Po meni, meni princes Mononoke. Znači, brate, ja to možeš u rožnjače da mi utisneš, znači, ono, uh. I peti element. Dobro, peti element, onako, za jebanci. Volim sferu, sfera mi je super. Čekaj, šta imam još? Ovi e, sad... da, pazi. Princes Mononoke i Akira, to je nešto što bih mogao da gledam, ono... Ma ne znam, ono mi pustiš onako u očima 24 sata da mi ide, ne bi mi smetalo. Mm. Spirited Away isto brutalan, brutalan, brutalan film. E, pitali su, ne znam, sad izašlo je gore, ali sam se setala, da li izlazimo i tako to. Nismo ti, mi smo ti onako više ono kao home buddies. Znači, da, mi više da volimo kad provodimo neko vreme napolju da idemo tako u prirodu, da nešto po kuće drndamo da. I to, ono, ti izlazci to, to nije... Ne znam, znači, ja ne znam, mislim, to... Ideja za live, e, to nije tvoja ideja, kićenje jelke, to je već zakazano. To je za, ja sam rekao, uzimam slobodan dan i snimamo kićenje jelke. A mi sam rekao, će biti live, čač, viš, možemo live da uradimo. Pazi, znaš šta ćemo da uradimo? Ja još te dobro. Uzimamo ukras i onda pitamo, da kažu u komentarima gde da ga stavim. Ja mislim, ćemo kititi jelku jedno 20 sati. Ne, znaš, ono sad oni... Užasni naslovi kao, moji subscriberi kite moju jeljku. Znaš, ona kao, subscriberi određuju moj outfit 7 dana. Ja, zadnji koncert, to mislim na Trkulju. Na Trkulju, da, pre 100 godina, brate. Kada je to bilo, majko. Ove,
Te, čekaj, sad sam nešto dala da kažem. Da, ne znam, je nekako uvijek mi je to bilo, mislim, nebitno ni sad da li imaš za to novaca ili nemaš, ali nikad mi to nije sad bilo nešto kao da odem pa da sednem negde, pa onda ono drnda muzika, onda se derem, onda ne znam. Da. Ja ako idem negdje, brate, na ono rave, razumeš, idem na, da, na trenšu, da skačem ko mazga, razumeš. Da dobijem upalu mišića, nedelju dana, ne mogu da hodim. I to je to, razumeš. Ovako, znaš, pa da ćeš napriš nešto kući, neko kanje, ono... premešti lampice sa zida na zid. E, taj rad. Bukvalno. Ja, što mene ta glasna muzika nervira. Evo, baš juče sam bio s drugarima na piću i... Znaš, osim ono... one kanalizacije, da, užas, smo užas. Došli tamo, a ta kanalizacija ima lokal... period. Nekad je jača, nekad je... Izvinjam, sam moram da kažem. Došli lokal seli, ono bilo tako oko 6, jel? Ja mislim, u 6 smo krenuli. I ovaj... Pa juče kad smo išli, kad sam išao s ovim mojim. Aj, reku na rođan. Ne, ne. I u 6, ono kao još je bila tu muzika normalna i sam i tu pričao. Ono, brate, jebeni pub, razumeš, nisam došao tu da slušam muziku. Rekao, momentu, ovaj natrčio tu muziku, znači, brate, znaš, ono kad čovjek otvara usta, ne čujem da vas sedi pored mene. Jebate, muzika, ono... A znaš šta je, znaš šta mene sad nervira? Ko je to pojenta? Ja ne razumijem. Mene, ma da, okej da. Mene nervira... Pa ko? Mene nervira ovaj live sad, ali u kom smislu? Zato što, ja znam kad sam ja bila u tom periodu, brate, mene bi, u stvari, najviše me, bi me iznervirali tako neka dva debila, razumeš, što pričaju pozitivno. Razmišljaju za mi ja šta. Tako to ide, šta mi. Ali valjda naš u životu kad si spreman za nešto, onda to... Dobiješ, razumeš? A sad, znaš, možda se nekom baš svidi, vidi kako smo normalni ljudi i to. Bila sam sam sebe. Ultra normalni. Ultra. E, smo mi tu izduvali ovu temu previše brzo, a? Nismo što. Pa jeba, prošli smo već sat vremena. Pa sat i po sati 40, to nam je onako standard, razumeš? Pa treba sad pričati što. E, za novu godinu smo uvek kući, to nam je pravilo naše veze i braka. Kako puštaš Ivana na piće sa drugarima? Ovo je moj ničak vezan za radijator, nema života. Po super, ja to što se meni, to sam pričala još ranije u videima, to je da stvarno što se tiče te ljubomore, ja znači nikad ne očekujem to od tamo nekog stranca, neke žene, nego to očekujem od njega. Od njega. Nadam se da... Super. Ako zbog toga misli, znači ono... Koji je hobi? E, moj hobi ti je sve u vezi programiranja, gaminga, anime, mange, ludila, znači tako, ne znam, mislim. Ne znam neki kao hobi, ono specifično nešto radim, sad ne znam, ja. Nego tako, više je neka skupina ovaj... tih nekih mojih interesovanja, onda uvijek tako nešto čačkam, ne znam, pravim, ne znam, pojma, programiram i tako. A i ovaj, društvo kojem se Ivan kreće, to su ti sve breštrebosi, znači oni su takvi džentlmeni da to nema, znači ono. Drugačije je svoje ljudi, ma, znači ljudi koji rade u tom sektoru, kako da kažem. Čekaj, hoću da govorim ovo, koji vam je bio najveći izazov po pitanju pozitivnosti ili nešto što je bilo teže da prevađite? Meni je reagovanje da ne odem odmah u emocije, nego da stanem i da razmislim umom i da umom zaključim. Ako me razumeš, znači kad je ono neka heated ovaj, argument, pogotovo ovde između ovaj, nas u porodici i čak i napoja s nekim u radnji, ono, razumeš, neko ti iznervira ili na neko mesto ili na šalter ili bilo gde. Znači, da ne odem odmah u eksploziju, nego da ono kao stanem i da ono kao sagledam realnu situaciju. To mi je bio najveći, najveći izazov, ono, da se prevaspitam na taj fazon. Ja ne znam stvarno da kažem. Kako ne znaš, jebote, život? S čim si se najviše borio? Pa najviše, pa naj... Najveća borba je bila to ono situacija u kojoj smo živjeli, mislim, ne znam. Pa da, ali u tome šta ti je bilo za suočavanje sa ovim onim, znači nešto mora biti što ti je bilo naj... Pa meni je najveći, pa ne znam, ono kad, pa kad neko ko je blizak meni, kada pati, mene to jako pogađa. Razumeš? Mislim da ti je bilo naj, ako...
Ajde pa reci, ne znam, ne, nekako ne mogu... Dotakli smo se malo tome u prošlom videu, ono kad, što smo pričali kako te ulica prevaspita, gde moraš da reaguješ. I ako si osoba koja nije sklona nasilju, da tako kažem. A to je generalno, mislim, nekom... nije kao za pozitivnost, ne? Pa, pa čovječe, probaj tvoje ličnosti, tvoje ono... Pa dobro, meni je najveći izazov kao, generalno, kao ličnost bio da stavim sebe ispred drugih. Mislim, to je ono... Definitivno, da. Ne razumeš? Jer sam ceo život bio ono ubeđen da... To je neki moj ono zen, ne znam, nija kakav ono monah trip, razumeš? Da uvijek treba da trpim ono i kad mi ljudima tretiraju i šta god, kako god da se ponašaju, treba budem kulturno, šta ja znam, brate, mislim, to je meni bio najveći izazov u životu generalno, ali... Baš što se tiče pozitivnosti, pa ne znam, meni je istrajnost. Meni je istrajnost, ja ono imam... Nemam baš ono dobar skor što se tiče istrajnosti, da kad hoću da napravim neku naviku ili nešto, da onda istrajem u tome dovoljno dugo da mi to stvarno postane navika, nego ono milion puta krećem jednu istu stvar da radim. Tako. Mislim da mi je to najveći izazov i dan danas i uvek u životu, da... Ne? Mm. Mislim, mislim da je to. Yes. Čitam ono. Kojim programskim jezikom vladaš? Ne, vladam jednim. Vladam programerim. Nemoj da lažeš. Glupo si gosti ovaj kad ste bili mali. Jo, pa, pa nema baš puno. Život je bio vrlo straightforward za mene kad sam bio mali, tako da... Hoću, volao bi opet da počnem da pravim nakit, to me to toliko ispunjava, to je ono moja ličnost, melem za mene, bukvalno. Volala bi. Da li vas plaše bolest? Pa znaš kako, mi, to mi je ono kao, znaš, najviše, gde u stvari to počinje, u toj nekoj disharmoniji, razumeš, koja se u tebi javi, a to je to kad ne živiš u sadašnjem momentu, nego živiš 5 km napred ili nazad, tako da u suštini, znaš, tako ja to posmatram, a ne kao neku slučajnu sad. Sister fight. Čeče, sad sam izgubila. Gde se najbolje osjećam? Najbolje se osjećam ispod svog ćebenceta. U svojoj kućici. Kvarni, uporni ili ulizice. Ili oni koji zatvaraju radnju za sat vremena. Idemo! Znaš kako? Pa nemam pojma. Ono, ima evo, tu sam, svega. To sam pričala, ono što sam počela prošli put, pa si ti kaj čuti to. To ono što sam rekla da uvijek treba da ješ ekstra mile, razumeš? I da, da. Znaš, ako ljudi obično to ono kao, ja, dok sve nisu savršeni uslovi, ja, nema, prate, savršenih uslova. Radi preko stoka, razumeš, i onda ti se da, nema tu šta, ti moraš uvijek da daš ekstra od sebe, pa onda univerzum kaže, evo ti, to je pravilo. Kad će ovdje kući? E, danas sam skinula. Snimali smo opet nešto. Opet sam snimila, opet su mi rekli da je previše da mlatim kamerom, ono, brate, više sam se skenjala ove moje cinematografske mogućnosti. Da, to bi baš bio dobar feng shui da se zatvori krug da. Sa nakitom, definitivno. Vina pravi nakit kao mrč. A, bilo Vina se... kao miđuš se s njenim likom. Oh my god. Ljudi, idemo, dosta smo pričali. E. Da, ste bilo. Ko će biti sledeća tema za sledeći lajk? Ja se ja danas umorio, brate. Baš sam bio ono hiperaktiv. Šta ćemo sledeći? Za sledeću nedelju. Ajde. Ja minđuše sa vevericom. Čipi je o vevericom. Imam 3 ispita sledeće nedelje. Majko, mila. E, samo šivaj, štrebaj i uživaj. A. To je baš zanimljivo. Mislim, kaže ti štreber, ono. I
Ivan, znači vi nemate pojma koliko taj čovjek, on samo daje mu znanja, daje mu informacije, daje mu ono, to žedno, može žedan. Jako god termin da čujem da mi je nepoznat, ja odem da istražim odmah se šta to. Kuca, odmah se to skidaju knjige, to se izučava, to je. A on je onaj tip, znači, zamisli tako rodiš se, brate, ja ne, znači, ja kao, čuti, ja kao obični peasant, razumeš, tu. Meni je to uvijek bilo fascinantno. Znači, tako otvoriš knjigu, jednom pročitaš nešto i ti to već znaš. Jebote životom, zamisli taj level. Brate, ja ono kao morala sam u srednju da smislim sama tehniku, kad sam recimo učim biologiju, bilo šta, ja bukvalno slikam neke tako simbole da bi mogla ušte da zapamtim, razumeš? Tema zimske radosti, Čević čaj kako uživati u zimi. Da, jao. Jo, Bože, jedva čekam da se preselimo, znači ono. Ja u nekom svom ludom snu, tako verujem da će to biti kao prije prvog snega, ono. Rekao, brate, samo da zatvorimo, znači ne idemo u prašinu, ne treba mi ništa, bukvalno. Buenas tardes, saludos desde Colombia. Pa bukvalno, znači, bukvalno. E, super, ovdje neko te pitao, čekaj. Koji poslovi su dobro praviš, one... De. Čekaj da vidimo. Bože, pa gdje sad to? Vidio sam malo prije pite. Pa di si sad ti otišao, Ivanić, u bote tvoj. Pa ne znam. Ali znam da je... Neko te pitao kao da li još uvijek praviš one dnevne... Ne znam. Planove. Da koristiš da, planer. Ma da, ja sam... Evo pratala. Ga, Boga njega. Što piši planer? Da, znači da. Ej, Dina, ja ne znam. Ja ne mogu ona, postaviti. Njoj je planer religije. Zato što ja... sam ja ono čovek koji radi ono što je sledeći. Ju, kako, znaš ono kao koja te osobina najviše nervira kod partnera? To je osobina koju mrzim kod Ivana. Ja jedino znači, gde sam organizovan, to je posao. Ovako privatno. Ja njemu kažem, rekao, ajde, ono, treba da sednemo, da napravimo sve tačno koji materijal treba da se kupi. Kako ovo, kako. Znaš, ono, najbitnije, bitne stvari, razumeš. Daj, ono, znači, ako ja učestvujem u tome, baš me briga, ako ti to nećeš, znači, ovdje kad ja učestvujem, moraš da pišeš, razumeš. Ma misliš da smo napisali, nema šanse, znači, nema šanse. Jednostavno, ali što ja to... Što to sve imam u glavi? Ali kako možeš biti tako rasut? Hoćete pričati o izazovima... Nemoj da skrećeš sad temu, zašto skrećeš pa nije temu? Vezano pitanje. Ne, vira me ta osobina jako. Hoćete pričati o izazovima... Ja bi tako volala da on bude uredan, pa lijepo sve da ima, znaš... A skine on aplikaciju, onda meni kaže kao, znaš kako sam aplikaciju skinuo, kao ludilo, vidiš može da ima poteze, ovo ono. To traje nedelju dana, razumijem. Pa pogodili su mi žito, što je ovo? Ovo sad svaki put neko da pokrene tu temu na live. Jako me to znači, ja se ježim od tog njegovog. Onda ja mu kažem, ne znam šta treba, pošalji mi na Viber. Onda ja pišem na Viber. Mada imamo šerovanu onu karticu za pijacu, ono. To imam šerovanu onu notes. Kako zove taj? To ja se organizam, tako da moram. Što će biti dobro, znam Bože, kakav si bravo. Tema listanje vininih planera. Ne može to da se prelista. Aplikacija za vodu. To, brate, uzmeš svako jutro, napuniš flašu i vežeš oko struka i onda ćeš popiti. Kako si uspela da promeniš način reakcije na situacije što si pričala malo prije? Pa, znaš kako, kao ono... Ovaj... Kako se zove to, Bože, ne mogu da se setim. Praksom, znači, nema. Štrebaš, znači, po 5000 puta failuješ i onda kad ti to uđe u naviku, onda, brate, znaš da se iskontrolišeš u momentu i znaš koliko puta me to spasilo. Znaš koliko puta mi nekog oterala, znači, u PM, znači, ono, posvađala se s nekim, uvredila nekog, mnogo više nego što bi ikad poželjela. 1000 puta bi mi bilo krivo, znači, da nisam to prevazišla. Znači, ono, jako me je to spasilo. Jer onda kad se slegnu emocije, onda u stvari vidiš realnu sliku, ono kao, ju, Bože, da se nije oko toga. Jo, dođe, ja te zagrem. E, ali malo sutra, ako nekog već uvrediš i povrediš tako koliko puta, onda je kasno za zagrem. Znači, tako da jako je to biti. Poglavo zadnje. Da li skupe to šalici i šo je za kapu?
Da, znači da, Ivan je popizdao, nosio je u šupu dve kutije pune, one kartonske pune, znači šolja pune, pune, pune. I već imamo ovde šolje, imaju špajzu šolja koje su... A to ću ja sve u mojoj kući da poslažem. Ima da mi napraviš ovako jedan zid i hoću da imam... Sebi, tu ću sebi da... Hoću kao ono što sam ti... Znaš ono što sam ti pokazala, ona blogerka Samantha, ono što, imaju, što su imali kuću u, ove, u zapadnom delu u Amerike, tamo gde su one šume i to. Pa što je muž napravio drve, da, to da, e tako hoću da mogu da napraviti. A nije to, ja ću napraviti neku tehnološku policu. Ajde bre. Sa čipovima. Jesmo preskočili ovde nešto? Nismo. Oh, fly baby, nešto. Nešto kao priča. Ivaniću, da, to mu kažem kad popizdim, ono. Ivaniću. A dobro, i nije kad popizdim. A šta, Shane i Jeffrey Star sad imaju nešto. Šta, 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 šta? Kaže, sad će nove epizode. E, da, pa to bi trebalo danas da izađe. E, ja to uopšte nisam pogledao. Mogu a nemaš ti pogledat. To se ti to ne razumiješ. Ako lepo ide, brzo radnja, onda može. Ako je sporo... Gledaj, stvar koja Ivana najmanje interesuje na cijeloj ovoj planeti jeste bilo šta što ima veze sa estradom, poznatim ličnostima, youtuberima, skandalima. To znači ja, da se nešto najsočnije desi, da ja njemu to pripričam, ono da dam sve od sebe, on ovako samo... Što ručiti nešto od Jeffrey'eve Halloween kolekcije? Hoću sigurno. Ako mi se... Kolekciju, brate. Ako mi se svidi. Ako pa ne, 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 danas sam neka tu video. Neću više ništa naručujem da ono kao ja... Da, da, kao da imaš. Samo kad ti se sviđa. Da. A tebi se sve sviđa. Nije, nije, pa nije mi se. Prvi put mi se nisu krmije i svidi, sad ništa ni poručila. Ove... Šta sam sad? Da, tako da to njega uopšte, znači on je što toga tiče, ono... Čega? Ja njemu kažem, jednom rekao, Ivane, rekao, da. Jebate, kako ti, kako, šta ti ja ošte predstavljam, kako ja mogu tebi biti, ono, znaš, valjda, je bi ti bilo lepše, čuti sa me prekjeti, je bi ti bilo lepše u životu da si našao neku štreber koja, koja isto tako, znaš, ono, volite znanje, informacije, znaš, ono, da ti je sličnija, znaš, ono, da podeliš s njom, da se takmičiš s njom, ko zna bolje, znaš, ono, kao igrate se, ono, ovog, kako se zove, matematike. Pomoć prijatelja. Ne želite poslati milione. Kaže, aj, reci ti zašto si mi odgovorio. Pa ne, mislim, ne verujem. Mislim da bi se s takvom osobom stalno svađao nešto i... Prosto, bilo bi mi dosadno u suštini. Meni je baš interesantno kad mi je partner skroz različit od mene, jel? Mm. I ono, totalno mi otkriva jedan ceo svet koji ja nikad ne bih video. Mm. Ne, ne mislim bukvalno samo na sad tipa što vi ne interesuju određeni youtuber ili ne znam šta. A nije valjda samo nego, da me to interesuje. Ne, nego mislim, njen ceo pristup životu je mnogo više neki emotivan i tako dalje, umetnički, ma bukvalno ono kao ošte nije taj intelektualni pristup životu, nego skroz ono osjećan, umetnički, ono, kreativa. Znači, ja sam jako, jako puno naučio od Vine. Znači, ono, jako puno. Mm. A opet ti si mene prizemlio dosta, da, da. Ono, ne letim kao majmun, ono, razumeš? Da, da ne budem toliko... Ja sve tako šta go nešto, ja kao, ja. Onda on se smeje skroz na to moje. I totalno me prodrma, ono kao, daj brate, ko je jadan, ja, što je neko jadan, razumiješ, što ne postoje realna, no, takve stvari. E, sad će biti prvi video, će biti to šta kupujem ili ne, dva, čekam to da snimim. Mene si naukla na planere. Baš to kao i ne skapu rano ustajanje i skupljanje šora. To je najlepša stvar. Najlepša. Kad ja ustanem u 4 ujutro, a ono mir. Mir, brate. Nik, ono tek se rađa. Da, ono energija čista, divna, nova. Predivno, predivno. Obožavam. Obožavam. Ha! Ja umetnik našla filozofa i prelepo. To ti kažem. Ivan reality poznavalac. E. Ja ono, ali ja tako me nervira to moje pamćenje. Znači,
Jebote, ono jednom izađe na YouTube-u neki kretenski klip, razumeš, video, koji ni ne pogleda, nego samo vidi neku osobu i piše njeno ime. Ja to zapamtim, razumeš. Šta si rekao sad, začitalno? Pa to, taj reality poznavac, kako me nervira, razumeš, to moje pamćenje, zato što ja, kad ono na YouTube-u mota, pa mi izađe neki video predlog neko domaće sranje, i sad piše ispod ime te osobe, ja to zapamtim. I sad sveći put kad neko kaže, ne znam, neka ono, koja već ta starleta, ili neki tako kreten, razumeš, ja odmah znam ko je, mislim, bar znam po liku. Onda negde pročitam nešto 16, pa spomenu nekog, i onda tako tih milion informacija zapamtim tako koje kakve gluposti, ono kao. Ja sam jedna od onih kad se upoznajem, ja... Drago mi je i već za sekund, ja ne znam ko je ta osoba, znači ono, zaboravim. E, koliko ošte ljudi ima je? 141. E, nisam ni gledala čovjek. E, ništa, ajde. Eto, dostigli smo sat i po, ajde brate, više. Ništa, subscriberi smišljaju sljedeću temu. Ja. Ostavite nam dole. On je tako ozbiljan i krut, ja sam kao leptir. Mariposa, bože, ja, mariposa. Baš ti verujem. I onda ako klikneš uhodite prateći 720 linkovi ste sadržine. Za čega? Aha, da. Ja, to, da, ono kao... Ja, pa to je, pa nisim rekao. YouTube, ono, rabbit hole, ono, klikaš na jednu stvar, ono, majko, slučaj. Danas mi je sestra poslala jednu YouTuberku našu domaću, neću naravno da imenujem, jer šalim samo pozitivu od sebe. Ove, poslala mi je nje neki video gde je muž minka, ove, ali u smislu, ono, kao... Jesus Christ, ono, send help. Ja rekao, bojim se da kliknem, zato što zna kad kliknem to, onda će mi doći u predlog i hiljadu nekih sranja. Ja, meni je izašao predlog za onu Emiliju, ja rekao, bože, ne saklonim. E, a Fly Baby, koliko je kod tebe sati sad, oko ponoći nešto, jel? Postavlja ti sebi ciljeve. Čakaj, e, to je bilo čakaj, pitanje. Čakaj. Ovo je već bilo pitanje i nismo odgovorili. Postavljate li sebi cilje? A gore je bilo nešto, nisam ti da pročitam. Dobro, šta? Za ove linkove... Pa, te sve pesma mi ispada slušam u komercijalu. Dobro, prošta sam. E, šta si htjela da kažeš? Ne, ko ona koliko ima? Jo, bože, moj, postaću razroka. Postavljate li sebi ciljeve? To je bilo pitanje. Da. Totalno. Znači, ja mislim inače da je to stvarno jedan kao, ne mogu kažem, tajni uspeh, ali pošto mnogi ljudi koji su uspešni pišu o tome. A to je da, na primjer, ja i na non stop pričamo o našim ciljevima. Poslovnim, privatnim, stambenim. Znači, mi uopšte ne pričamo o politikama, državi, pevačicama, estradama i čudama. Mi, ono, sve što mi pričamo u skafu su naši planovi. I ono, sećamo se kako nam je nekad bilo, pa se smejemo. Razumiješ? Ali generalno, znači, bukvalno, ovaj, stalno smo fokusirani na to šta je sledeće. Znači, ono. Tako da to je definitivno ovaj, jedna od stvari koju treba čovjek da stalno bude svestan. Jer uvek u životu ima neki cilj koji želiš da ostvariš. Znači, bukvalno. I mi nosto pradimo na našim ciljima. Da, ali opet ne ono kao, znaš, ko neki... Ne želje i čestitke, nego brate ciljevi, znači konkretni koraci. Da. Šta ćemo raditi ove nedelje, šta ćemo raditi sledeće nedelje, šta ćemo raditi sledeće godine. Koji nam je cilj sada, šta je sad najbitnije, šta ćemo da pomerimo za sledeću godinu, a šta ćemo da uradimo ove godine, i tako dalje, i tako dalje. I znaš šta je još, porešto, kad svaki dan pričaš o tome, onda se to i dešava. Znaš, nemoš što kao jednom pričaš o cilju, onda kao sledeći put ćemo pričati za mesec dana, i brate, nema, ništa se neće desiti, znači nema šanse, nego stvarno kad ono kao pričaš. Ti ekran ako vas kao da radite u kontroli leta. Ej, kad bi ti vidio kako izgleda naša soba, trenutno. To sam počela pričati. E, još ovo kažem, idemo. Ivan je sad, znači, napravio prošle
to jest ove nedelje si napravio neki mali nešto, neka mala ovako TNT, ono, razumeš, nešto svetlije, jednog tamo, i to skida sve reklame. Znači, bukvalno gdje god sad ja da se ulogujem na neki blog, sajt, YouTube, bilo šta, on poništi reklame. Kako se to zove? To je Raspberry Pi, a taj ceo program, kako kaže se zove Pi Hole. I sad u to, čim ga je pustio, koliko ono hiljada reklama je poništio u jednom danu što smo bili. Pore što tu se računaju svi zahtevi. I onda ti se ubrze internet da. Kad nemaš te reklame, mnogo je dobra stvar. Ali nije samo to, nego je fora što sve ono što te trekuju, Google i Facebook i ostale mreže, koje kakve za koje ni ne znaš, to se sve anulira. Znači, bukvalo, ne znam, 20.000 requesta koji se napravio toku dana, 10.000 se poništi. Znači, odu u prazninu. Maludil. Baš je dobra stvar. E, idemo sad stvarno. Za kraj CC ili Dragana Mirković? Dragana Mirković. Naravno, Gaga forever. Ka, CC ili Dragana Mirković? Jelena Karleuš. Definitivno. E, ljudi, ljubimo vas, obožavamo vas. Vidimo se. Ostavite, stvarno, ne zezam se, znači, jebote, ne vidim da u monitoru ništa. Ostavite nam dole u komentarima ove... Aha. Mi pokušava da utrefi ovo dugme za kraj. E, ostavite nam dole neku, šta hoćete da pričamo sledeći put, ako želite. Ako hoćete da pričamo. No ne moramo mi praviti live, ako se vama ne sviđa, nećemo mi više da pravimo. Smislit ću ja, nije problem. A to je fora. Da, ne znam. Ajde, Ivan odjavljuje, evo, idemo. Ja odjavljujem, moje klasično, see you guys next week, same place, same time. This time next year. Ljubim vas. Pozdrav, ljudi. Ćao! Maši još dok ne zavu.